Ćao, dule sklek, pokriće lek. Ljudi kad žive, oni... imaju svoje kretanje. Uopšte to da žive, disanje, piće, jelo. I onda taj... skup svega toga, šta, kako... No, mnogima se desi da to pogrešno shvate ili kao oni shvate znaju, ali jednostavno ta neka kao posvest ili slabost ta ili onako kao baš me briga šta ću da radim, kako ću da radim. I šta ću da jedem. I tako to i to pomešaju, pobrkaju i samo onako da na... I urade to pogrešno, pogrešne tek da kažemo korake i onda kad uradite pogrešno, ono... uvek nešto kao ono, rade da im bude lakše, da ih ne bude zamorno, šta treba da bude zamorno, šta treba da bude lakše. E tu mi pogrešimo, kao možda i znamo, ali jednostavno kad treba to da uradimo u životu, mi potpadnemo pod to neko kao zadovoljstvo, kao da mi bude dobro. I prevarimo se šta je to dobro. Jer ono što je u stvari dobro, ono je nekako je kao neukusno, nešto nemirisno. Evo, sad ovaj poznanik, ne znamo se baš, ali kao da kažemo, poznanik sa fejsa. Dragan Tovilović, pozdravljam ga. Morat će gledati ovaj video. Najverovatnije hoće. Znači, eto, kao... i on je napravio neko jelo. Neki hleb, neki ovo, ono. I kaže, nije ukusno. Nije ukusno, nešto miriše onako, verovatno, tamo, vamo. Ali kao nije ukusno. A kako možda bude neko ukusno? Znači imamo krompir, imamo tikvice, imamo paradajz, imamo šargarepu. Znači ti kad uzmeš njega da grickaš ovako, no, ima neki ukus. Znači, što manje da ako kuvamo već šargarepu ili samo izrendamo i ne kuvamo. Ili šta? Znači, što manje, a kao što znamo, na primer, nešto najbolje, ono što je najbolje, je šta? Je voda. I kakva je voda? Voda je, kao što znamo, ono, providna, nema boju, nema miris, nema ukus. I šta? Ona je najbolja. I onda uvek tako neke stvari treba da imamo. Hoćemo nešto zadovoljstvo, znači nešto danas. A najbolje kad je mir, kad je bistrina. Či bistrina kad smo mirni, onako bistro gledamo sve. Sve znamo, sve vidimo. Vidimo sve. Osjećamo miris svega okolo. Gledamo boje. Znači, sve bistro da vidimo. Kad se izdrogiramo ili nešto, mi to ne vidimo. Razumete, pijani, drogirani, mi to vidimo drugačije. A sad neko bi rekao, evo, kao dobra stvar je trening, je kako ono, posle nekog treninga
mi smo preumorni. Pa nemojte, vežbajte pravilno, vežbajte da ne budete previše umorni. Jer razumete, zna se. Kada trčate, ne znam, zagrevanje 3 km, 4, posidete samo 5 km, to neki trening. Jako teško je, nije lako. Ali nije preforsirano, normalno nekako. Ako niste uvežbani, ne idete 5 km. Prvo pokušate na 500 metara, jednom, dva put pa. Tako posle nekako. 1000 arka, 2000, dva puta 1000 metara. I tako. Nešto. Govorimo uopšte o tom nekom naporu i sad kao taj napor. Ne sme da se pretera, prefosira. Ako se malo duže trči, onda spori malo ritam i to se onda namesti, niveliše. A šta sam teo da... da kažem. Znači, mi kad uzmemo sad kao hoćemo da jedemo i mi sad tražimo nešto da je ukusno, kao da je ukusno, da je, ne znam, slano, znači nešto da je slano, da je slatko, neko traži ljuto, kiselo. Ajde, neko nešto kiselo, gorko, da kažemo. Nije toliko ni loše, ali loše to je sve prejako. Znači, kad uzmemo gorko, nešto nam ispuca, izjede nam ovde suzokožu, znači mora da se razblaži sa nekom običnom vodom. Znači, kad imaš neki sok, iscediš u običnu vodu i onda ga ono razblaženo popiješ. Da li je limun? Da li je neko voće pojedemo, ono je sladunjavo? Pa, dobro je. Ali ga cenimo. Sa nekom vodom. Ili sa nečim, znaš, sladunjavo, pa sa nečim, da kažemo. Krompirom, pirinčem ili nešto. Pirinčem. Sladunjavo nešto uzmemo. Da ne kažem hleb neki običan, pa kao nema nekog ukusa, znači samo dodamo, pojedemo jednu, dve, tri urme i onda to zaslabi. Znači, a šta se događa? Znači, mi podlegnemo pod kad jedemo i uzmemo to nešto slano, slatko, ajde što je nešto kao možda prirodno. Da kažemo te, znači moramo tražimo prirodne ukuse, ne ono veštački praktično u nekom paradajzu, u ovom ono, pa bi tamo mora da ima neki procen nešto soli. Malo ako ubacimo neke morske soli. Zašto? Zato što ono ima 100 minerala, nema samo 2 minerala, je na ceo. I tako dalje. Mi šta u stvari hoću da kažem? Znači, mi se zeznemo, uzmemo neku nekvalitetnu hranu, neku ovo ono i ona nam bude teška. Teška za stomak, teška za... Uopšte, ona nam i oteža i noge, nešto i ruke i srce nekako čudno, ono mora da pumpa, organi u nama, znači sami to osetite. Znači, kada ne valja ona hrana, vi se nešto kao naduvate, pa teško, pa vam ode, kažem, i u noge, ruke, u glavu, ono, pritisak, ono, organizam, ono, organi za varenje, tu nešto mora da melju, mora se muče, mora da... Znači, oni, umesto da mi uzmemo laku hranu. E sad, mi uzmemo nešto lako, lako, lako i mi se osjećamo kao lako i lako. I opet čovek dođe onako kad kao gledao sebe, hoće nešto da bude. I kao da mu, hoće da mu kao nešto bude zadovoljstvo. Ono što tražimo mi kao slano, slatko, nešto da nam zadovolji. Ne. Znači, mi jedemo to je greška.
To je glavna poenta što hoću da kažem. To je greška što mi tražimo tu težinu da nazovem, to je taj neki napor. Mi to tražimo na pogrešan način. Znači, tražimo od nekog kao jela, od nekog pića, razumete? Od droge. Dakle, mi tražimo tu težinu. Mi tu težinu ne treba da tražimo u tome, u hrani, u piću. Jer razumete, pa čak i u nekom kao razmišljanju. Treba da tražimo, da razmišljamo na razne teme, razumete, kao neki problem, neki rad treba da imamo da uradimo, pa se i razmišljamo. I sad to treba, ali to uvek treba bistriti i raditi. E sad, jedino što treba kao da nam bude nešto kao teže, i da nas zadovolji, ono nas zadovolji fizički, psihički, i fizički, psihički da nas zadovolji, to je naš, onako, naši pokreti, da ne kažem onaj, znači pokreti tela, brzi, jaki su. Znači, tu treba da tražimo težinu u nekoj fizičkoj aktivnosti. Znači, da li trčimo, da li radimo vežbe na nešto, guramo, vučemo. Znači, bilo šta, da li malo kao samo zgrčimo ruku, da li udahnemo, pa ćemo da zadržimo dah pola minuta, minut, dva, nije bitno. Znači, probamo, jednostavno napravimo taj napor, taj pritisak i onda se naše tu telo zadovolji se. I tu mi dobijemo zadovoljstvo. A kod nekog pića, hrane, pića, znači voda, bez ukusa, bez mirisa, bez boje. Znači nema kao senzacije. Zašto ljudi kao ne pijem ja vodu, samo pijem pivo. Znači on hoće nešto kao žuto. Hoće neki kao alkohol. Hoće ne, pa kad popije da ga nešto kao muči. E, naš probija da znači da on kao gubi svest nešto, da i on kao vidi tu kao nešto se, muti mu se i znači on čovjek, znači totalno greši, znači ono ide i misli da je zadovoljstvo sreća, ko što neko radi nešto loše. Zadovoljstvo u tome što se on kao gubi svest, gubi bistrinu, brzinu razmišljanja, razumete, i onda to zadovoljstvo. Ili ono kroz hranu muči, naduva mu se stomak po organi dok oni to melju, dok samelju. Znači ne, kad pojedeš, fino da uzmeš i da to ode lako, da fino to prođe, da te kažemo za sat vremena to nekako prođe i kao da si spreman da možda trčiš, a inače kao ne bi smeo da trčiš 3-4 sata posle jela. Jer da lepo, da ode hrana, da se to bar ono, nije prošlo varenje, a bar da je prošlo onaj prvi deo, 4 sata je prvi deo ciklusa. 4 sata, 8 sati, 12 sati. Kako koja hrana? 24. Tako da mi tu pogrešimo, znači gde tražimo tu težinu, taj napor, a gde treba da tražimo lakoću. Znači praktično težina je u nekom davanju, u nekom naporu, u našem neka sportska aktivnost i nema veze radna, i to je kao neko naše davanje, davanje našeg rada. Da je to kao sportski ili ovi neki privatno koristan, društveno koristan. Znači, i tu taj napor, to nas zadovolji. A ovo kad mi kao uzimamo to je kao malo uzimamo. A ovo kao radimo kao napor i to kao teško, to kao mnogo dajemo, a malo da uzmemo. Malo da uzmemo nešto što je lako. Što će danas čini bistrim i lakim. Tako da,
Znači, te od tih mirisa, ukusa, boja, znate, pa što kad, znači, to, kad krenemo u to, potrošačko, stalno nešto da, da vidim, samo nešto da, stalno nešto da čujem, još, e, znaš, da kupim nešto, pa da kupim još. Razumeš? Da idem da se zabavljam, pa spavam da odem, znači, ono, jedan dan, pa idem ja i sutra. I preksutra na žurku i tamo, razumeš, gomilam. U redu, odeš u diskoteku, jednomesečnu diskoteku. U redu, znaš, ali dva puta u biblioteku. Razumete? I tako, mislim. Svaki dan dobrog vežbanja. Jel šta treba? Treba. U neki dan preskočite samo lagano. Uvek ono, šetnja je uvek opcija da ne propustite i kad je. I vi možete idete šetate, onda možete da razmišljate kako kad nešto da završite, nešto da prošetate, pa odete do negde, pa tu ono završite negde nešto. I tako. To je to, znači mora da razmišljamo šta nam je korisno, šta je to korisno pravilno u čoveku. Znači ne da gomilamo, uzmi, e, znaš, samo, znaš, trpaju telo, znaš, trpaju u fioke, trpaju u ormane, samo što više, znaš, i sa stolno. I potrošiš, ono, znači potrošiš, pojedeš, potrošiš pare, previše kupuješ, znači potrošio si pare. Ostaneš švorc, ono, čekaš, ono, na sledeću platu da te vadi nešto, da... A ne, već da imaš neke zalihe. To su, ovaj... Tako da, misli. Tako da čovek... Kako radi, tako mu bude. Razumete, ta neka zadovoljstva. Bilo šta, ovo, ono... Znaš, uvatiš se kola, pa sad zadovoljstvo udri. Ko nije količina, brzina, e, razumeš, i sad ono da te zadovolji, znaš, mora da me zadovolji, znaš, neki adrenalin. Nema to, samo pumpaš sklekove, pumpaš trbušnjake. I to je to, znaš, pumpaš ruke. Trčiš ovo, ono, čučnjeve. Znači, ono, leđa, sve... Sve to otprilike malo, znaš, izgomilaš, ali da bude, znaš, fino, dobro, onako, solidno, ali ne, i znaš, da preteraš ipak jedan lep osjećaj. A to je kad radite u jednom određenom ritmu, pa sa nekim, ako je ono pauzica pomalo u toku tog nekog treninga, koja vam pomaže da vi malo prebrodite. Čim ti malo opustiš, odmoriš, organizam se malo povrati, pa nekako kao skupi snagu. E, razumete? Tako i baterija, kad kao nešto, ti kao siluješ pod naporom, ti neka vidiš, e, kao baterija, ne znam nijan, na telefonu, na satu. Kao ove, kao, sad skoro sam imao 100%, sad je već 50%. I vi ono kao na 50%, vi kao isključite telefon ili nešto. I kao jedan put kad pogledate posle pola sata vidite 52%. Kako ovo se dodala? Pa to je taj napor koji ide, e, znaš, koji on pretpostavlja i ono kao se, znaš, povrati se malo baterija. Sama. Koji vaše telo malo kad napravite prekid, pauzu kod nekih takvog napora, te ćete malo, znaš, popiti vode i uzeti nešto. Najbolje neku voćku i nešto kvalitetno, neko suvo voće. Bez nekih dodataka. Razno raznih što stavljaju. Znači sve što stavlja ono veštačko kao ti kupiš i kao tražiš. E, super je, ukusan mi je. Čips, ukusan mi je. Smoki, ukusan mi je, znaš. Keks, ukusan mi je ovo. Pa kako on pravi tu, kako da napravi ukus? E, razumete? Znači, on kad stavi,
On ako ne stavi, brate, ono nema nešto, nije slatko. Nije slatko na neki duži period. Ali ne treba vi da osjećate toliko slatko, nego stvarno da li je to slatko. Znači, da li imate neke materije koje će stvarno da vas dignu, da vas osjetite se lakšim, da sve bude lakše, bistrije, bolje, kvalitetnije. Znači, ne treba to, znači čoveku treba bude lak, bistar u glavi, lak u rukama, u nogama, razumete, da. Znači, to je poenta nekog vežbanja, treninga, da nam nešto bude lako. Znači, da odradimo kao neki fizički napor ili umni napor, nešto je, razumete, da bi nam bilo lako. U principu, kad nešto završavamo, neke poslove, mi tražimo tu, znači, mudrost, inteligenciju, da ih poređamo kako treba i da bi završili, ne znam, više stvari u jednom danu ili jednoj nedelji, jednom mesecu, svejedno. Uhvatite neki period. Razumete? Mi sebi treba da nešto olakšamo, ali na način da ne nam budem kao samo lako, nego kvalitetno, da smo i dali. Znači, tu postoji i rad, znači, mozgom i rad, i mozgom i telom. Ja razumete, nešto kad sedite, kad nešto radite, onda u principu kao kad sedim, ja mogu samo mozgom da radim. A kad radim nešto, kad se krećem, e, onda može i poživljaj i mozak i telo idu. Tako da je to. Dulac lek, pokret je lek. Eto, to mi je sad malo ono zašlo da na neki način da to razmislimo. U principu to na neke načine sam ja to i pričao i ovo ono, jel Bog što to kao se mrzimo, mislim, ne volimo te neke stvari veštačke i tako da nešto nije prirodno. Či nešto uživate sa strane, znači, lagana muzika može, ali ono te postiče, ti nešto radiš, ono je tu negde sa strane, pustiš u pozit. Ne, brate, odvrneš muziku i ona je, znaš, ono, dominantna je, razumete, i onda vas nemoš čitaš knjigu, a to otvrneš najjače muziku da te ti ne možeš da čitaš, da razmišljaš nešto. A ako je nešto tiha, onako u pozadini, e, onda je jače tvoje razmišljanje, misli, pa čitaš neku knjigu, nije bitno nešto. Zanimljivo, što čovjek svaka treba da zna malo, znaš, o medicini, biologija neka, geografija i tako da nešto zna opšte u životu da bi se mogao da se znađe. Ali, kažem, nije to samo da znamo, znači kad je neko kao drugi u pitanju, onda mi kao da znamo. E, razumete, ali kad ste vi u pitanju, a ne možeš samo kao da znaš, nego to moraš i da činiš, da radiš tako da sa sobom, sa svojim umom, sa svojim telom, da radiš tako i onda da bude korisno. Eto, tako da bi lakše se živi, trebalo bi. Pokušamo i duže da se živi. Tako to. A šta ćemo na? A, živi i ono mu podmetne po to. Sad ću kao da živim, da doživim. Padne iz to iz malih dana. Iz malih dana, iz crtanog filma. Nas prevare. Razumete? Znači, ono,
Prevareno se, znači ono film. Znači mi gledamo neke tamo filmove ili nešto, razumete, pogrešno shvatimo. U redu shvati tamo situaciju, razumete? Gledate, možete da gledate film kako iz ugla kao, eto, on je kao glumac, znaš, sad on glumi, znaš, kako se krevelji, kako namešta lica, kako je nešto izgovorio, razumete? Razmišljate lepo i već kao kad, ako gledate, znači da shvatite to, znaš, da isposmatrate lepo. Ne, gledate i ništa niste tu videli. Ali ne nešto da se palite vi sad da je to kao živote, razumete? Znači onaj tamo nešto, ono postupa, znaš, ono, da nešto prenese se na vas. Znači vas se ne zna, vaše je da vi odradite svoj posao neki koji radite, da budete korektni prema tim nekim ljudima na koje naiđete, da li su oni baš striktno vezani s vama u poslu ili vi poslovno idete, prolazite kroz grade, razumete? Znači onda sa svakim, ne na neku tu kao ja sam nervozan od posla i neko vam naiđe, vi se onda tamo negde sa njim svađate. Jer razumete? Pi ja nekad dobacim tamo ljudima, jer razumete, znaš, ono, mogu bi kao to ovako da uradiš, zašto? Jer razumeš, ono, zašto puše, zašto piju? Jer razumeš? U redu, napise ovo ono, a razumeš, ne smeš ništa da polomiš, da razbiješ flašu, da polomiš neku ogradu. I razumete nešto, da praviš neku štetu da za društvo, brate, u gradu, u državi, u veze. Bilo gde, znaš, gde si nešto štetiš, lupaš, razbijaš. Razumeš, što si ti napijen, drogiran. I razumeš. Odmah hapsi u zatvor i ćao. Ma ne zato što si drogiran, nego zato što si razbio. Jer razumeš? Nadoknadi nešto, brate, napravi, brate. Magiju napravi, brate, nek postane. Tako da, to je to, neću da dužim, da video bude predugačak i to. Tako da, znaš, kako gomilamo, kako slažemo, bilo šta. Razumete naše misli, naša dela. Naša odela. Tako će nam biti. Razumete. Tako da ne možete vi kao imam u ormanu 100 odela, 100 patika, 100 cipela, 100. Znači neće vas to, brate, ništa, usrećiti. Znaš. Nosite, znaš, to su par odela kupiš u toku života. Bi jedno odelo, može 5 godina, nosiš, pa posle drugo odelo, peti, šta kupio si? Znaš, 5, 6 odela se, ja. To je to ceo život, znači, ne možeš kupiš 30. Razmišljaj, ne. Ajde, imam i crveno, i plavo, i crveno, i sve to. Da bi se pravio, da bi se pokazivao tamo za nekog, za drugog. Znači, nema to, znači, ne pokazuje se on za sebe kao lepo da izgleda. To je to. Duvo sklep, pokriti lek. Budite dobri. Tako, razmislite. Šta, kako? Tako da, znači neki balans izbalansiramo i neka ravnoteža, neki mir i tako što možete lepo, lako da podnesete, ali sve ostalo što vas smeta, samo vam se kaže, pokazuje vam šta kako. Umete, sve pojednostavite, sve da izgleda lakše i tako. To je to, duva sklep, pokti lek, ćao prijatelj.